hoćeš? Da te probodem. A umeš li? U svakom slučaju. Imam dva uslova. Kaži. Prvo da kažeš mom Stojanu da si bio sa mnom. Može. A drugo, da ovo ne traje duže od 10 sekundi. Malo je. Onda ništa. Stani, može. Ja dobro imam. Ja ću. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Gotovo. Jaj! Šta radiš sutra, a? Šta te se tiče? Bože, Darka. Šta radiš ti ovde? Znaš li koliko je sati? Hoćeš da razrebeš na ovoj hladnoći? Hajmo kući. Videla sam sve. Šta? Zgazio si me. Ja? Lepo si mi vratio. Vežbao si se na meni. Crko, da Bog da. To mi je hvala za sve što sam učinio za tebe. Idi! Idi, ne vraćaj se više nikad! Bogom!